Misi zove na igru, misi zove na picigin. Evo, Bogu hvala, ljudi još uvijek ukratke kupače. I ukratke kupače. A ima i dugi kupači, jel? Ovo je ta prekrasna obitelj, svi njih troje, kojima je misi zakon. Skini. Čemo skini? Gdje bi ti sada? Mama, kupaj ti. Kupa? Majko bi se kupa. Ti ćeš kupa se sada. Pa zima je. A bit će ti hladno? Ne. Ne. Pa dobro. Mamo, vidi šta će biti. Evo će se majko pupati. Daj drugu. A ako smočiš gaće? Tata će nosi kući, jel? Bogu hvala, blizu smo. Spiranja.